je kraj, sad ide nešto veća ekipa nego. Hoćete ja da idem? Da. Sad idu plavi i crveni. Ajde, izađi Luka iz to kanoa. Dajte mi... Vivijen, dođi. Daj mi brte majice. Sad idu plavi i crveni. A ja sam u ovome... Ovo ometam ovo. Helena, gurni taj čamac, molim te vam. Ne, ovo, ovo. Daj mi ometač. E. Još malo napred, ideš malo napred, ideš malo napred, još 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 malo napred. Nisam ja što trenirala sam. Baš ti lijepo. Daj nekome, to ne igra, daj njima. Daj napred, daj napred. Alo bre, nemoj da me... Pomeri kanu, pomeri kanu. To. Opusti se slobodno, ispravi se slobodno. Tako. Opusti se skroz. Opusti se. To. Možeš? A ne treba. Pomeri kanu napred, Miko. Pomeri ti kanu napred da može ona da ide. Brate. To. Ajde lagano. Ajde lagano. Ajde lagano. Opusti se. To. Ajde, ajde. Ja sam sledeća. Dobro, dobro je stavno. Ajde. Ja sam ovdje gasi. Milene, ometač sve vreme. Pa nema je. To. Znači, noge mora da ti budu u ovom unutrašnjem krugu gde guma. Guma. E, to. Ti će se prebrnuti. Dajte mi vesno, ljudi. Lagano, opusti se, lagano. Ne smiješ da udariš, ej, nemoj da udariš. Pas, pas, pas! Par kampanja za druge partije, ovako profesionalno. Samo polako, ej, bez žurbe. Lagano, lagano. Jelena, ovako prska. Pršči!